Što reče Anđušić, NBA Partizan. Partizan koji je uspeo da ponizi Crvenu zvezdu u sred Beograda, u sred Pionira. Ja sam Pavija, vi gledate analizu četvrte utakmice na Admiral Bet YouTube kanalu. Pre nego što nastavimo, obavezno zapratite Admiral Bet YouTube kanal za još ovakvog sadržaja. Što reče Joffrey Lover, nije uspeo da stigne na utakmicu, ali je Partizan stigao. I da, upravo je, Partizan je stigao kad je bilo bitno, Partizan je stigao kad je trebalo. To se dogodilo u trećoj utakmici sa Kevinom Panterom, to se dogodilo u četvrtoj utakmici sa cijelom ekipom Partizana. Kada je trebalo se stisne, oni su zapravo bili tu. I nešto što mi ostavlja utisak jeste da Crvena zvezda nije delovala kao ekipa koja neće znati kako da se podnese sa porazom. Mislim da su i tekako bili svesni da je do poraza i tekako može da dođe. Ali mislim da su se svi iznenadili kad su videli koliki je poraz u pitanju. Kada se svi ovako uključe, gotovo je nemoguće igrati protiv ovakve ekipe i ovo je bez ikakve polemike njihov najbolji nastup ove sezone. Dosta je bilo tu nekih promjena, dosta nekih kombinacija koje nisu toliko samouvereno pre svega radili. Naravno, agresivnost je od samog početka bila na nekom potpuno drugom nivou. Pogotovo kada je ušla druga petorka, koja je zapravo bila prva petorka. I to je nešto što je ranije znao Željko Obradović da radi, da iznenadi protivnika nekom drugom postavom, recimo Kuzmić koji je morao da čuva Smajlagića, što ne može da radi, potom Mitrović koji treba čuva Lesora, isto ne može to da radi. Tako da tu neki mis mečevi su se dešavali, odnosno neki mečapovi koji generalno dovodili su na kraju do nekih, tako reći, mis mečeva. I to je sve vrijeme išlo u korist Partizanu. Dosta je pametno tu postupio i tu se zapravo vidi uticaj Željka Obradovića u celoj priči. Jeste postavio sistem, ali ono, veliki treneri znaju da urade ove neke detalje, ove sitnice i da na taj način zapravo donesu pobjedu kada je zaista, zaista bitno, kada niko ne očekuje maltene. Naravno, nije to bilo samo u kombinaciji tih prvih i drugih petorki. Bilo je naravno i dosta i u tome kako su se ponašali na terenu. Rekao sam, agresivnost jeste postojala tu, ali u napadu su radili konstantno jednu stvar koja je izluđivala Crvenu zvezdu, koja nikako nije mogla da reši taj problem. Izdvojio sam snimke, to ćemo prokomentarisati, ali o čemu je pre svega reč? Reč je o tome da kada se igra pik, prvo, drugačije se otvaraju centri, Partizana naravno, i da playmakeri, odnosno oni ljudi koji pokreću sa loptom taj pik, da oni odmah dodaju, čim ih dovoljno udvoje i čim se desi ta neka rotacija, pomaganje i ostalo, da odmah pas ide na onog suprotnog igrača na drugom delu terena koji usled svih tih rotacija ostaje potpuno sam. I to su zapravo odlično radili, to su zaista radili onako kako su trebali raditi cele sezone, što nisu uspevali. Crvena zvezda nije mogla naći rješenje na to. Ruku na srce, ovo je zaista možda i najlošija utakmica Crvene zvezde ove sezone. Da ovoliko nisu imali agresivnost, da ovoliko nisu mogli da se snađu u celom tom ritmu i čak mogu reći u sudijskom kriterijumu koji nije dozvoljavao previše kontakta, što naravno zvezda voli, zvezda igra sa kontaktom, ali naravno nije sudijski kriterijum nešto što je pobedilo Crvenu zvezdu, to je apsolutno Partizan, to je apsolutno njihova fantastična igra, gotovo savršena igra, ja ne znam da su imali neku grešku, bar u prvom poluvremenu. Kada kažete 68 poena u prvom poluvremenu da zvezda primi, ja ne, da mi je neko rekao, ja ne bi verovao, iskreno vam kažem. Kao da sam gledao neko ono najbolje poentersko prvo poluvreme u NBA ligi, zaista, bez ikakvog pretjerivanja. Mislim, 70 poena skoro da bude u prvom poluvremenu, to je, eto, mislim da je ovo možda i rekord NBA lige. Možda nije, možda grešim, ali bar u finalima mislim da je rekord. Pogazio je Partizan sve, mislim, celu utakmicu, veći deo utakmice. Konkretno kada gledamo 75% za 2 poena, 56,5% za 3 poena, 87% sa linije penala, zaista, apsolutno je suvišno govoriti kakav je njihov šut bio, koliko su raspoloženi zapravo svi bili. I nisu pogađali samo ovi najbitniji igrači, čak su se oni nekako dobar deo utakmice sklonili po strani. Pogađali su ovi igrači koji su deo rotacije, imaju te neke rol uloge koje su jako bitne, ali nekako nisu dolazile sve vreme u ovoj finalnoj seriji i došlo je kada treba. Konkretno, po mojom mišljenju, jako dobru utakmicu, jako dobru ulogu su odigrali Jamadar, Rade Zagorac sa tim nekim kapitenskim motivima koje je imao u svojoj ulozi. Naravno, Aleks Avramović kao MVP ove utakmice, Matijas Lesor koji je odigrao brutalno, zaista. Ja, jedna stvar koju mu onako skidam kapu za celu finalnu seriju i zašto stvarno moram da ga pohvalim, a to je da čovjek ne promašuje slobodna bacanja. I kada neko ima takav stav kada ulazi u neku seriju gde zna da će biti problema sa tim da ga fauliraju i da zna da mu je to najveći problem i da zna da je to sve stvar psihe, kada psihu posloži tačno tamo gde treba, na pravo mesto,
skidam kapu. Zaista, odradio je sa te strane odličan posao i svaka mu čast. Jama Dar koji je imao sjajnu defanzivnu ulogu i naravno u napadu se dobro kretali. Generalno, ono što je jako bitno bilo u napadu Partizana jeste da su se zaista puno kretali. Dodaš loptu, krećeš se, nastaviš da se krećeš, dodaš loptu, primiš loptu, vidiš, možeš da šutneš, ne možeš prodor, ne možeš pas, nastaviš da se krećeš. I to je ono što je donelo zaista veliku prednost Partizanu. Sa druge strane, Crvena zvezda nije imala energije, nekako zaista delovala je anemično. Ono što sam pričao za ekipu budućnosti protiv ekipe Partizana, anemična igra. I nisu se uopšte dobro pokazali. Neki igrači su tu istekli sa poenima, Holins koji je inače čisto držao Crvenu zvezdu, u trenutku kad je on izašao, u trenutku kad je ušao Marković, to je to, Zvezda je potpuno stala. Jednostavno, Zvezda igrala na taj neki moment inspiracije koju je imao Holins i sve ostalo je palo u vodu. Niko nije uspio da da doprinos. Velika sramota za Kalinića, velika sramota za Mitrovića. Dosta je nejasno što Nikola Ivanović nije igrao u tim nekim momentima kada treba, zašto igra Marković. Mislim, meni je cela njegova uloga. Zanimljivo je kako su ga inače čuvali, preko bloka su ga čuvali sa iskakanjima. Što je nešto što Marković definitivno nije navikao. Nije navikao ga tako čuju, jer on nije igrač koji je opasan u šutu za 3 poena. I kada se desi neko takvo iznenađenje, takva neka promjena taktike, malo se nađe zbunjen igrač i onda desi se to što se desi, ne odigra dovoljno dobro. On jeste na kraju dao koliko? 11 poena, ali opet nije to dovoljno dobro, nije ovo što odigrao ulogu kada je trebalo na način kako je trebalo. Spomenuo sam Kalinića, spomenuo sam Mitrovića i moram zaista spomenem Kuzmića koji je užasno odigrao odbranu pika. I on i Mitrović zaista jako loša odbrana pika, jako loše su ispadali, iskakanje su nekad radili kada nije trebalo. Bolje da su se držali toga da se povuku nazad, da sačuvaju Lesora, jer Lesor čim bi primio loptu, odmah bi se taj višak iskoristio na neki drugi način. A opet ne bi bilo pomaganja sa strane, jednostavno pomaganje nisu bilo kako treba. Da ja ne pričam puno, ajmo da pogledamo snimak koji sam izdvojio, čisto da steknete utisak o čemu tačno govorim. Evo ovdje prva kombinacija, pik između Pantera i Smajlagića. Dešava se preveliko iskakanje, nepotrebno, zaista nepotrebno iskakanje. Zašto Mitrović na pola terena iskače Kevinu Panteru? Ovo je nešto što ne rade, zaista ne rade igrači Crne zvezde. I šta im se desilo da na ovoj utakmici rade potpuno nešto drugo? Ne samo u ovoj situaciji, sve su radili suprotno od onog što su cijele sezone radili. I zato ne smatram da će Partizan tek tako lako dobiti tu petu utakmicu. Još jednom ću ponoviti za neke dalje momente klipa. Zvezda je odigrala najlošiju utakmicu, Partizan je odigrao najbolju utakmicu ove sezone i jednostavno Zvezda nije bila Zvezda, Zvezda je bila neki drugi tim, potpuno. Ali ajde da vidimo što su to radili. Kažem, iskakanje Mitrovića na pola terena Panteru bez ikakve potrebe. On jeste lud igrač, ali neće potegnuti s pola terena. I onda u svemu tome Holins mora da ide preko umjesto da ide ispod. Dešava se šta? Dešava se naravno da ne može ga stigne, pa onda mora da usledi pomoć Lazarevića. Wolters koji ne radi dobar posao ovdje na strani pomoći, odnosno u toj nekoj rotaciji. Usled ovog pravovremenog pasa Kevina Pantera, kasno reaguje, da je odreagovao brže, ostavi ovdje sam Dallas Moore i verovatno bi to bila još bolja pozicija za Partizan, tako da generalno loše određena odbrana. Potom ovdje je pik između Madara i Lesora, vidite kako ovdje dolazi do pomaganja dole Nikole Kalinića koji potom mora da iskače brzo ovdje da radi taj close out na Radetu Zagorcu. Međutim, dole se dešava dobro građenje od Matijasa Lesora, ne može da usledi pomoć Mitrovića zato što vidite kako je zagradio. Na kraju krajeva ovdje i Lazarević malo gubi svoj, da kažemo, fokus, ne prati uopšte gdje se Lidej nalazi, tek kasno to primećuje, ali onda Lidej zagrađuje Lazarevića i dešava se jedno predobro zakucavanje. Potom pika Vramovića i Lesora, inače jedna stvar koju moram da kažem, pričao sam ranije, Dobrić ne može da čuva Aleksu Vramovića i ne treba da ga čuva. Dobrić treba da bude, mislim da je mnogo bolja kombinacija da Vramovića čuva Lazić, a da Dobrić čuva recimo Kevina Pantera. Mislim da je mnogo bolja kombinacija jer nije Panter opasan brzinom, Panter je opasan svojom dužinom ruku, dužinom ekstremiteta, što može da isprati Ognjen Dobrić. Lazić ne može i ne bi Panter pogodio najverovatnije u istoj situaciji da ga je čuvao Ognjen Dobrić u onoj na kraju trećoj utakmici. Bar je to neko moje mišljenje s obzirom, kažem, na tu dužinu ruku koju Dobrić ima i taj atleticizam koji je sigurno na nekom boljem nivou što se tiče vertikalnog skoka i ostalih stvari, vertikale generalno. Uglavnom, pik između Avramovića i Lesora, loše je ovdje pomaganje, loše. Pokušali su sačuvati ovdje u nekom dropu Avramovića, međutim, dobar pas Avramovića, brzo spuštanje za Lesora, Lesor spušta loptu odmah dole ka Jamu Madaru, potpuno sam, mislim, gdje je Branko Lazić u rotaciji? Mora da uzme, da bude taj koji će preuzeti Jamu Madara, a onda poslije se dešava dalje rotacija, mislim,
mnogo grešaka koje nisu karakteristične za Zvezdu, evo jedna od njih. Potom interesantna kombinacija, jako interesantan pik, zaista ovde moram pohvaliti, ako je ovo bila ideja, ako je ovo nešto nacrtano, ako su vežbali ovo, moram jako pohvaliti ovu ideju. Aleksa Avramović koji ulazi unutra i iskače odmah na drugu stranu. I sad šta je fora ovde, pazite ovo. Znači, vidite kako ulazi unutra, odmah ide na drugu stranu. Ovde nema španskog pika, nema nekog bloka u leđa igraču koji čuva Matijasa Lesora da bi on ostao sam na nekom alejupu. Već šta se radi? Pas ide na stranu na Avramovića. I sad ono što odbrana ne očekuje, a mora da pazi odbrana, jeste čišćenje ove ovde strane, odnosno ukoliko dođe pomoć od strane Ostina Holinsa, neće imati ko da sačuva Kevina Pantera. I to se upravo desilo, pazite. Avramović ovde koji ima loptu u rukama zna da lopta ne treba da ide dole na Lesora, zašto? Zato što Holins je taj koji će da krene na njega. Šta se dešava onda? Ostaje potpuno sam Kevin Panter u uglu i šta radi? Koristi naravno ovo. Pa onda vidimo ovde pik Ledeja, odličan dole prodor Matijasa Lesora, odbrana Zvezde opet ne gleda, opet niska koncentracija, opet nejasno. Ovo nije Zvezda, ja ne znam šta im se desilo na ovoj utakmici, da li postoje, ne znam, neke nesuglasice u ekipi, da li su toliko umorni, mislim, ne znam zaista šta je problem. Ali generalno mislim da su rotacije dosta loše bile i da je to dosta loše uradio Dejan Radonjić, da je ovde zaista Obradović nadmudrio Radonjić. Ne za 30 razlike, ali dovoljno je to da na kraju krajeva dođe do tih 30 razlike. Sve u svemu igraju ovde, kažem, Ledej i Avramović. I šta se dešava? Nema pomoći ovde, ovde rotacija Voltersa ne radi se dobro, Holins ne radi dobro, najgore ovde radi odbrano Ognjen Kuzmić, koji, mislim, podiže ruke ovako. I šta će uraditi tako? Ništa. Ništa, ostaje dole potpuno sam Matijas Lesor i ovo je vrlo lako. Potom ovde pik opet između Avramovića i Lesora. Vidite ovde pomoć koja dolazi od Ostina Holinsa, ali ono što je još interesantnije, dolazi i od Nate'a Voltersa. Holins koji mora nekako da isprati nekoga, ne može jednog da izabere, mora opet da čuva nekako prostor između dvojice. I to je nešto što je trebao da uradi. Šta on radi? Prvo, pametno se širi ovde napad Partizana kako bi upravo Ostinu Holinsu bilo teže da dođe do jednog od njih dvojice. I šta se dešava? Ostaje potpuno sam Jama Dar. Usled toga mora jako brzo na close-out da izlazi ovde Nate Walters, međutim ne uspeva to da uradi potpuno pravilno, jedan korak unutra, jedan dribling unutra. Potom se ovde u startu napada dešava jedan miss match, vidite dole Nate Walters ostaje protiv Matijasa Lesora. I sad ovde Jama Dar mora da pazi što treba da radi. Stao je sa driblingom, usled toga što stane sa driblingom, Austin Hollis mora da priđe da igra agresivnije, mnogo agresivnije od ovoga. I šta se dešava ovde? Vidite, upravo to radi, spušta se lopta na Aleksu Avramovića, međutim, ovde je u problemu Ognjen Dobrić. Mora da čuva malo na jednoj strani, malo na drugoj strani, Davidovac ne sme u potpunosti da ostavi Aleksu Avramovića, da se vraća dole na Lesora, a da Voltes pokušava da se vrati na Avramovića, nema se vremena za to, ovi će ostati sam na šutu. I tu se nekako svi nalaze u problemu, zaista. Možda je najviše trebao tu, da kažem, Kalinić da uradi, da sa leđa dođe da iznenadi Avramovića na neki način. Ali ono što se na kraju dešava, to je upravo pas sa stranu, Kevin Panter potpuno sam. Jednostavno, određeno je sve dobro. Spacing u Partizanu je određen fantastično. Napadi su bili rezonski, konačno za Partizan, rezonski, pametni. I to je Partizan zaista koristio otvorenim šutevima, pogazili su te šuteve. Videli ste te neke pozicije, nema šta tu puno da se više priča, da se analizira. Dosta je jasno, Partizan je bio bolji ovu utakmicu. Kogod kaže, ne znam, sudije su navlačene na jednu drugu stranu, koga briga bre ljudi. Jednostavno, Partizan je dobio 30 razlike, tu nema nikakvog navlačenja. Ono što se, ajde, sam spomenuo sa sudija. Što se tiče sudija, rekao bih možda eto da su sudije malo držale Zvezdu, da ne bude još gore. Međutim, ne mora da bude nužno tako, možda je neki moj utisak, nisam se zaista fokusirao na to. Partizan je zaista bio mnogo bolji i nije tu imala Zvezda šta puno da traži. Sve u svemu, što se tiče nekih predikcija za dalje, više ne znam šta da kažem, zaista, dosta je iznenadio Partizan sa ovom partijom od 30 razlike. Da je bilo nešto manje, da je bilo 10-15, rekao bih opet Zvezda je velik favorit. Ovako, boga mi, mislim da je već jako problematično. U svakom slučaju, Zvezda i dalje važi za favorite, mislim da se ne lažemo. Sigurno neće ponoviti ovakvu utakmicu, sigurno će skupiti svoje redove i znati kako da odreaguje i na ovakvu igru Partizana. Ali ono što definitivno jeste problem, jeste to što Crvena Zvezda mora da bude svesna da Partizan ima jako talentovanu ekipu. I ono što sam pričao tokom sezone, kada imate talentovanu ekipu, mogu da se dese ovakve utakmice gde svi sve živo pogađaju i onda protivnik nema rešenje na to. Da kažemo da je Zvezda imala sreću što je to došlo na četvrtoj utakmici, a ne na petoj. Da li će doći na petoj, vidjet ćemo.
teško se ponavljaju dve ovakve utakmice, ali nije nemoguće. Nije nemoguće da bar odigraju, ajde da kažem, neko odigraju 50% ovoga, već su na konju. Tako da, imaju težak posao jedni i drugi. Zvezda sigurno neće prepustiti stvar slučaju, a Partizan mora i tekako da zadrži trenutno taj mentalitet koji imaju, taj pobjednički mentalitet. Tako da, bit će interesantna peta utakmica. Zaista, nadam se jednoj dobroj košarci, nadam se pre svega dobroj atmosferi, nadam se da neće biti onakvih ispada kao što je imao Uroš Trifunović. Ružno je. Ajde, da prokomentarišem, jako je ružno kada imate takav ispad. Prvo što, mislim, vašeg oca je bre stvorila Crvena zvezda, legenda Crvene zvezde, o čemu pričamo, nije u redu prema tom klubu ophoditi se na taj način. Jer to je odmah na neki način i nepoštovanje prema sopstvenom ocu. Ali ajde, da ne ulazimo u te neke njihove unutrašnje odnose, nije to pretjerano ni bitno, a svakako nije lepa slika bila za videti. Dešavalo se ranije, desilo se, video sam i onu sliku kao Jaka Blažić dolazi Dušku Vujoševiću, ni to nije lepo videti. Mislim, to je generalno stvari koje se ne rade. Ali to je opet stvar na terenu, to je u neku ruku ok. Dok nema gađanja od strane publike, dok nema tih nekih haosa i dok naravno nema tuče na terenu, to ne treba ni govoriti. Sve u svemu, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Vi pišite dole u sekciji za komentare šta vi mislite. Nemojte zaboraviti, ostavite like, prijavite se na AdmiralBet YouTube kanal, lupite ono zvonce, vas stižu obaveštenja za nove klipove, a do narednog puta, pozdravlja vas Pavi. Ćao!